Veoma mi je drago da sam večeras u Pirotu. Ja smatram da je Pirot gastronomska prestonica Srbije, da je to grad u kome se najbolje jede. E sad, kakve to ima veze sa ovim o čemu govorimo? Srpski prosvetitelj Dositej Obradović je rekao da je on primetio da oni koji mnogo čitaju malo poste. Tako da očigledno postoji neka veza između hrane i knjiga, pogotovo što je pre hrane u toj kulturi stola koja je veoma razvijena u Srbiji, ljudi su sedeli za stolovima, jeli, pili i razgovarali. Tako je kod Sokrata, koga smo pomenuli u simpozijumu, simpozijum je u stvari gozma. Ljudi, kasnije je dobilo smisao simpozijum akademske, to ljudi sede zajedno i razgovaraju o svemu o čemu bi mogli razgovarati. Ja imam zaista veliku povezanost sa knjigom u svom životu, pre svega sam pisac, to mi je posao, ali meni je i otac bio bibliotekar i majka mi je bila bibliotekarka. Otac je bio upravnik one Narodne univerzitetske biblioteke u Sarajevu, ljudi koji znaju Sarajevo znaju, to je ona interesantna zgrada sa prugama, a moja majka je bila iz biblioteke krenula na porođaj. Tako da sam ja verovatno bio okružen tim knjigama sve vreme tamo i onda neki ljudi kažu da to utiče na decu, to čime su okruženi. I ona je uzela iz biblioteke, otišla na tramvaj i ponela dve knjige da ih čita dok se porađa. Ovo nisam izmislio. I ona, jedna je bila Čarobni breg, ima jedno 600 strana sama ona, a ona je mislila da je to nije dovoljno, nego da će joj trebati i ta druga knjiga na porađaju. Nisu joj trebale, ali je lepo da je mislila da čovek ni najosnovnije stvari u ovome svetu, kao što je rađenje deteta, ne može da uradi bez knjige. Jorge Luis Borges je govorio da ne može da spava u sobi u kojoj nema knjige. E sad, ako ste vi ljudi koji volite da čitate, ja ne treba ni u šta da vas ubeđujem, to se podrazumeva. Nego, nikad mi nije padalo na pamet da ću morati da podstičem ljude da čitaju. Jer sam mislio da se to nekako podrazumeva, ljudi žele da budu obrazovani, ljudi žele da žive. Znate šta je čitanje? Življenje više nego jednog života. Čovjek koji čita živi više nego jedan život i on putuje posredstvom knjiga i to ne treba ubeđivati ljude koji to vole. Ali izgleda, pošto se manje čita, da je posao svakog od nas koji se bavimo time, da malo i, da kažem, uslovno reklamiramo knjigu, da nagovaramo ljude da čitaju, kojima možda i to nije prva reakcija. Andrić je ceo svoj život posvetio knjigama i celu svoju Nobelovu nagradu dao je bibliotekama, jer nije hteo da drugi mladi ljudi, da im bude uskraćeno ono što je njemu bilo toliko važno, a čega nije imao. On je govorio, u našim siromaškim stanovima nije bilo knjiga. To je bilo samo negde tri generacije ranije, knjiga je bila veliko bogatstvo, nije baš svako imao. On je tek u 15. godini mogao da počne da čita, a pre toga je se dovijao sa knjigama. Ako se sećate, Vuk Karadžić je učio da čita pišući olovom od puštanih metaka na papiru od fišeklija. Tako se rodila naša književnost, rodila se u ratu, a kasnije Andrić, koji je dobio Nobelovu nagradu, pisao je pod bombardovanjem, nikad ne znajući da li će osvanuti i on i to što je pisao. I ta potpuna posvećenost književnosti, potpuna posvećenost knjizi je ono što bih ja volao da nađem kod svojih studenata. Jedan kineski pesnik je rekao, knjiga je vrt u džepu. To je vrlo lepa ideja, kao da nosite jedan vrt u koji možete uvek možete da izađete iz ove situacije koliko god ona bila neprijatna i da odete negde drugo. I konačno iz knjiga dolazi promena. Često osjećaju, naročito mladi ljudi, da žive život koji im se baš ne dopada. Oni bi radije da ga promene, da dobiju neke ideje kuda da idu, da dobiju neki savet. Verujte, neće ga dobiti iz video igara. Dobit će ga iz knjiga. Tako da je knjiga onim vrednostima koje smo dobili od porodice, od majke i oca, pridodaje neke druge vrednosti koje nam mogu biti jako korisne i čine, vodi nas putem promene, a ja mislim da nam je promena potrebna i utoliko nam je i uvek će nam biti potrebna i knjiga. Hvala vam najljepše.